Premijer Mirko Cvetković posle niza kritika na račun vlade Srbije, sumnje u njegov autoritet i zahteva G17 plus za ozbiljnim promenama u načinu funkcionisanja njegovog kabineta, doneo je odluku. Danas sam doneo odluku da pokrenem postupak razrešenja potpredsednika vlade Mlađana Dinkića. Takođe donosim odluku da pokrenem i postupak razrešenja Slobodana Ilića, državnog sekretara u Ministarstvu finansija. Vlada da bi uspela da ostvari promene mora da bude složna, navodi premijer. Zbog toga sam, imajući u vidu sve nedavne događaje, obavestio jutros predsednika Tadića da vlada ovako nije u stanju da funkcioniše i da je neophodno da se zamene oni njeni članovi koji bez trunke mere u onome što govore ruše njen ugled i dovode u pitanje njeno jedinstvo i samim tim ostvarenje njenih prioriteta. Da ostaju bez posla, Ilića i Dinkića premijer je obavestio tek pred početak vanredne konferencije za novinare. Da li imate informaciju kako je bila reakcija gospodina Dinkića na sve ovo? Nemam, zato što je on obavešten neposredno pred konferenciju, tako da nisam imao prilike da čujem reakciju. Iako je doneo odluku da razreši ne samo potpredsednika vlade, već i lidera stranke koja čini vladajuću koaliciju, premijer je uveren u opstanak vlade. Da li ovakva odluka može da dovede do pada vlade i vanrednih parlamentarnih izbora? Ja sam odluku doneo sa čvrstim ubeđenjem da je ono u interesu građana Srbije i ne očekuje da bi ona trebala da dovede do pada koalicije. Predlog za razrešenje biće, kako je naveo premijer, u najkraćem roku dostavljen Skupštini Srbije na razmatranje.